ništa protiv Roma, ali oni neće da rade. Svi Romi su muzikalni, vole da igraju. Isprljala sam se kao ciganka. Budi dobar, ukrašće te cigani. Zaposlen sam se u fast foodu, gradim sam pice, platim, dobio sam stan u posi, to je tako. Malo radim se da učinu. Ne, kako ti ona kažeš, možda neki drugi put. Romi su naši sugrađani i Srbija je i njihova država. Upoznaj, ne sudi.